Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u emisiju XU in Wing. I ovoga puta smo pripremili bogat program za vas, a naše reportaže počinjemo iz kluba Bellamy kao i obično. Večeras je u Bellamy-u specijalni gost Mitar Mirić i nadam se da ćete uživati uz njegove hitove. A evo i programa koji vas očekuje skoro pa do nove godine. Pre nego što krenem sa programom, moram vas podsjetiti da svakog četvrtka imamo karaoke party u klubu Bellamy sa našim prijateljom Žecom Gnjatovićem. A petkom i subotom vas obično zabavlja Veco Band ovde. Sledeće gostovanje je 20.11. kad će vas u ovom klubu zabavljati Srećko Krečar. Potom 27. novembra vas u klubu Bellamy zabavlja Aleksandra Prijović, 4.12. Katarina Grujić, 11.12. očajne domaćice, što verovatno mora da bude dobro, i 18.12. je naše poslednje gostovanje kad vas zabavlja Slobodan Radanović. Zabavite se lepo sa nama u klubu Bellamy u narednih par minuta. Idemo i ovo.